Stručno predavanje pod nazivom Zdravstvena pismenost održano je u klubu Opšte bolnice u Šapcu organizaciji Doma zdravlja doktorka Draga Ljočić. O značaju zdravstvene pismenosti, pružanju informacije i usluga kao i promociji i definiciji i opisu, posljedicama ograničene zdravstvene pismenosti i pre svega primjeni, govorila je docent dr. Aleksandra Jović-Vraneš sa Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Zdravstvenu pismenost čine kognitivne i socijalne veštine koje određuju motivaciju i sposobnost pojedinca da ima pristup informacijama, razume ih i koristi u promociji i održavanju dobrog zdravlja. Zdravstvena pismenost menja zdravstveno ponašanje, rečeno je na stručnom predavanju. U poslednje vreme zdravstvena pismenost postaje izuzetno značajna, posebno aspekt loše zdravstvene pismenosti i šta nam loša zdravstvena pismenost donosi. Znači, zdravstvena pismenost podrazumeva neke veštine koje treba pojedinac ili naš pacijent da posjeduje da bi došao do informacija, naravno kad ima te informacije da ih razume na pravi način i da ih iskoristi u cilju očuvanja i unapređenja svog zdravlja. Kako će biti koncipirano predavanje? Pa predavanje će biti podeljeno u nekoliko oblasti. Prvo da kažemo od nekog uvoda u samu zdravstvenu pismenost, zatim od faktora rizika i na kraju uvek svi razmišljamo o tome kako to možemo da unapredimo da bi nam bilo svima što bolje. U cilju pružanja bolje zdravstvene zaštite, što je jedan od ključnih strateških ciljeva Šabačkog doma zdravlja, ova zdravstvena ustanova svakog meseca organizuje stručna predavanja za zaposlene. Mi nastavljamo sa tradicionalnim predavanjima, svakog meseca mi u jedno predavanje u cilju povećanja kompetencije zaposlenih i svakako da je to jedan od ključnih strateških ciljeva našeg doma zdravlja dr. Draga Ljočić, da zaposleni budu što obučeniji, jer samo tako će pružati kvalitetnu i bolju zdravstvenu zaštitu. Evo, drago mi je da je danas jedna aktualna tema ovog današnjeg skupa. Nakon sjajnih predanja vezu za kolorektalni screening, jedna tema koja se tiče i pacijenata, naravno i zaposlenih, a svakako će to profesorka Vraneš to na najbolji mogući način i približiti našim zaposlenima. Docent dr. Aleksandra Jović-Vraneš na katedri za medicinsku statistiku i informatiku Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu vodi predmet Zdravstvena pismenost i jedan je od najboljih stručnjaka u Srbiji u ovoj oblasti.